iza nas su duge i teške pripreme. Mislim da smo iskoristili maksimalno uslove koje smo imali. Ekipa je dobro odreagovala, zadovoljan sam radom i spremno dočekujemo nastavak prvenstva. Mi ćemo pričati o toj utakmici kao svakoj drugoj. U nas je 18 utakmica. Nećemo praviti neku razliku od Petrovca pa Dečić i sve ostale koje idu. Svaka je važna. Mi tako pristupamo na psihološkom planu, također se spremamo, poštujemo protivnika, znamo da se pojačao, znamo da su organizovani, ali pokušat ćemo iz prošle utakmice da izvučemo pouke, posebno na strateškom planu i da slavimo u toj utakmici. Na prošlost se ne obaziremo, ne gledamo zadi, ali treba učiti na greškama. Smatram da igramo protiv jedne ekipe izuzetno motivisane i dobro organizovane i dobro vođene od strane njihovog trenera. Mi ćemo igrati na naših jačim stranama, pokušat ćemo da izvučemo maksimum i budućnost ide na pobjedu.